na kratko. To što su tražili razgovore sindikati, u redu, tražili su. Međutim, jedna je zaista istina da treba znati tražiti, šta tražiti, kako tražiti i kada tražiti. A sindikati mora da imaju moći da nateraju poslodavca da sedne sa njima da razgovara. Mi se nadamo da ćemo da dokažemo da to znamo i umemo i to uskoro. A što se tiče Nezavisnog policijskog sindikata Srbije, odgovorno tvrdim da niti ga je formirao, niti stoji iza sindikata ni mafija, ni poslodavac, ni država, ni vlast. Stoji naše srce, naše želja, naša volja i zaista mnogo problematike koja je u MUP-u, koja ne može više da se podnese. Neko mora to da povuče, da li će još neko ginuti, ali nešto mora zaista se promeni jer je stanje alarmantno u policiji. Zaista je loše, katastrofalno je loše. Hvala vam. Ako pitanja nema, hvala gosti. Izvolite, samo mikrofon, molim vas, zbog snimanja, oprosti. Da li ima nekih novina vezano za rad ove radne grupe tripartitne? Pa evo ovako, mi smo svi bili posmatrači tog sastanka koji se održao prošle nedelje, tako je nešto bilo, mi smo učestvovali na tom sastanku. Ono što kao konfederacija smo tražili tamo da to telo ne bude neformalno telo. Trenutno mi imamo socijalno-ekonomski savet koji ne funkcioniše kako treba, znači praktično ne funkcioniše i sad se našlo neko rešenje. Ono što ćemo mi insistirati u radnoj grupi, koja očekujem da se ubrzo sastane, još uvek se daju predlozi šta i kako definisati oko teme, odakle da se krene i tako dalje. Smatram da je radno telo formirano privremeno i smatram da to telo u stvari treba da preraste u neki budući socijalno-ekonomski savet Republike Srbije sa još nekim učesnicima. A sve u pravcu ovog posla koje Ministarstvo rada odrađuje, to je utvrđivanje reprezentativnosti sindikata i Unije poslodavaca. Smatram da klub privrednika, to su veliki poslodavci, mora da ne bude van zakona, mora da bude u institucije sistema. Da li su veliki preduzetnici, mali ili srednji, to za sindikate nije bitno. Bitno je, mislim, nije bitno u smislu, ne mešamo se u to, ali oni moraju da budu zajedno kao poslodavačka organizacija i kao partner sa kojima će se pregovarati, pre svega oko pojedinačnih i granskih kolektivnih ugovora. Što se tiče sindikata, smatramo da smo reprezentativna centrala, zajedno sa samostalcima, očekujemo i ostale centrale, ukoliko dobiju i utvrdim se reprezentativnost, da nam se priključe, ukoliko ne, tražit ćemo da i nereprezentativni faktori koji predstavljaju nekog budu aktivni u radu. Sada, ono što je naš cilj, nije samo sad smo formirali radno telo ili socijalni savet i to je to. Znači, ono što je naš cilj da kao konfederacije da se formiraju odbori po svim sektorima. Znači, zajednički odbori koji će raditi pre svega na zakonodavnoj aktivnosti, najavljuje se zakon o štrajku, novi zakon o radu, onda sve oni granski ugovori vezani koje ne postoje, za energetiku, za zdravstvo, za prosvetu, znači, za poštu, telekomunikacije, medije i tako dalje, uopšte za sve grane, za policiju na kraju krajeva, da se definišu ti zajednički odbori koji će krenuti da rade svoj posao. To je po meni jedan dijalog koji mora da se ostvari u Srbiji, primer imamo u Sloveniji, znači primer odmah možemo da prepišemo sve, gde su ljudi zajednički napravili jednu državu koja pre svega ništa nije prodala od državne imovine, vrlo malo, a postala je najkonkurentnija država u jugoistočnoj Evropi, sa 970-80 evra prosečne zarade. Eto, da kažem, malo smo proširili temu. Hvala. Pitanja nema, pretpostavljam. Onda zahvaljujem srdačno gostima i svima vama koji ste se odazvali.